Znači, deset je ali, sluša Severinu. Ali šta sad treba da kažem? Pa da li ti to menja mišljenje o njemu, da li je i dalje desetka? Da li je dalje šmeker? Pa ja mislim da je ozbiljno budala. Okej, okay, znači nula. Da, nula. Nula. Deset je ali je futbaler. Koska jedna. Pa, meni je sada već bivši muž futbaler i pretpostavljam da ovo gledaju moje ćerke, tako da zbog tate njihovo deset. Neka bude deset. Respekt. Deset ali zarađuje dosta manje od tebe. Pa uglavnom. Uglavnom je uvek tako, jel? Neka bude deset. Deset ostaje, jel? Tako je. Ne, dobro. Stvarno me, kad je reč o lovin, baš me to nikada ne interesuje. Deset je ali je nevin. Ovo nisam ja pisao, znači što god znači, ja nisam ovo pisao. Ne, to nam ne treba u životu. Možda ono glasije malo, baš sa šapućeš onako i onda ne mogu da ne čuti. Ne, pa generalno klinci... Nisu to i fah. Pa ne, ne. Znači nula. Neka bude, da. Deset je ali je bio žensko? Nemam problem s tim. Okej. Nemam problem s tim, da. Nemaš, jel? Ali ako je bio žensko i sad je... Muško? Da, i nemam problem s tim. Okej. Okay. Desetka. Deset i dalje. Tako je. Deset je ali je baš glup? Ko noga, ono, bukvalno, naš ti mu kažeš, lepši, on kaže, što, ne može ti govoriti. Pa, smatram da je i u vezi, i u seksu, i u svemu, više od onih tvojih 25 centimetara, u stvari, bitno ono što muškarac ima u glavi, tako da... U mozgu, jel? Dobro. Znači, nula. Ali, nula. Ili ima neku, možda dvojka, možda nije toliko strašno. Pa ne, smatram da je za sve potreban... Ovaj, mozak. Pa baš on u svemu igra najbitniju ulogu. Okej, respekt. Deset je ali ne podržava tvoju karijeru? Tu mora da bude nula, jedna veća. Marš! Marš! Nemaš ti šta da trajiš ovde, bre, druže, bre, alo. Znači, ti ako ne podržavaš jecu, moju jecu, ti možda se teraš u pičku materiju. Mogu tako da se izrazim, izvini? Ne. Pa moram, znači, iznervirao sam se, neće niko tebe da ne podržava, bre, ovde. Ali samo da ti kažem, mene ni jedan muškarac nikad nije podržavao. A ja te podržavam. Ti si srce moj. Ti si srce moj. Ja nula. Oaj, ste videli, trening. Ti si srce moj, ali moram da kažem vam stvarno jedno... Ne, ali ja smatram da stvarno, kako se zove što se tiče toga... Nikada me nijedan muškarac javno nije podržao. Ali mora, znači to je, ti si jaka žena... Izgleda da je neki problem u meni. Jaka žena koja treba muškarac, koji je samouveren u sebi, koji nema problem sa stvarima koje ti radiš za svoj performans, razumeš, taj čovjek mora bude sigurno u sebe 200% da bi mogao da hendluje tebe kao ženu. Pa verovatno i kad je reč o tebi, i tebi treba jedna takva žena koja to razume, ali tako? Jel to nešto hoćeš da kažeš? Ne, hoću da kažem da li je to bio problem sa tvojom devojkom. Ne, nećemo da pričamo o bivšima preterano. Znaš, o bivšima sve najbolje, ali idemo dalje, jel tako? Dobro. Okej, okay, respekt. Deset je ali plače tokom seksa? Nisam ja pisao, opet kažem. Pa dešavalo se. Dešavalo se? A čekaj, on plače kao, jao, koliko je ovo dobro, ili, jao, previše me boli, ili, jao, emotivan sam, ovo mi je prevo... Znaš, koji je moment bio plakanja? Da opišem. Da. Pa da ne može da veruje da... Šta mu se dešava? Da. Respekt. Da, čak se to jednom desilo. Respekt. Da je od plakanja nije bolo. Ali isto tako kontra. Kada hoćeš da pokvariš i da oteraš frajera od sebe, jedan savjet za sve devojke, treba da se zagledate duboko u njegove oči za vreme ili odmah posle seksa i da poče da se trese do brade i donja usna i da se rasplačete i da kažete da... Ja ne mogu mene što slušaju, ja sam slušaju, majke. Kako? How to lose a boyfriend in one second. Meni je ovo život i doživljaj, majke. E, sad ću te pitati ovako, imamo sledeću sekciju, smešano.